Strah i panika od kokošijih jaja. Čak 12 zemalja Europske unije prijavilo je pojavu trovanja salmonelom i širenje te bolesti, a sumnja se da je zaraza stigla sa jedne farme u Poljskoj. I onda se naravno i mi uplašimo. Interesuje nas kakva je situacija ovde kod nas u Srbiji. Da li mi uvozimo jaja koji kako kontroliše ispravnost i stranih, odnosno jaja iz uvoza i naših domaćih? Može li se termičkom obradom izbeći rizik? I to sve pitamo ovoga jutra našu gošću Ljiljanu Ivanjac. Ona je načelnik veterinarske inspekcije u Ministarstvu poljoprivrede. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I očekujemo Dragišu Jovića, vlasnika kompanije Micros Union, da dođe ovde. Čovjek je bio na lekarskom pregledu, izvinio se i stiže svakog trenutka. Ljiljana, recite nam, da li kod nas na tržištu Srbije ima uvoznih jaja, posebno ovih iz Poljske, pod uslovom da je ova informacija iz Evropske unije tačna, da oni sumnjuju na tu neku farmu koja je u Poljskoj? Ja moram prvo da upozorim da je sve na nivou sumnje još uvek u Evropskoj uniji, treba vest potvrditi, ali konkretno tih jaja, tih pod znakom sumnje, nije bilo uvoza tih jaja iz Poljske u našu državu. Jel mi inače uvozimo jaja? Uvozimo jaja, jaja se uvoze iz Bosne uglavnom. To je stroga kontrola jaja, da tako kažem, dupla kontrola. Dakle, to su jaja baš iz Bosne, nije u Bosnu izvezeno iz neke druge zemlje. Baš iz Bosne, poreklom iz Bosne. Uglavnom su to jaja za priplod, i tu da razjasnimo stvari. Znači, to su jaja koje se stavljaju u specijalne inkubatorske stanice za razvoj mlade živine, odnosno pilića. Sve je strogo kontrolisano. Na ulazu u našu zemlju postoji granična veterinarska inspekcija. Tu je prva kontrola, ulazna kontrola. Osim dokumentacije, znači provera identiteta pošiljke, uzimaju se i uzorci radi analize na bezbednost i u zavisnosti od toga šta se uvozi i kvalitet. Za koliko dobijete rezultat tog uzorka? Ali to ide veoma brzo, na nivou jednog dana, dva dana? Ne, na nivou jednog dana ne ide. Recimo tri sata zbog učitavanja rezultata. Ja se izvinjam, tri dana zbog učitavanja rezultata analiza. Pošto su uglavnom mikrobiološke analize u pitanju. Tako da bismo bili sasvim sigurni. Čekajte, ta jaja tri dana stoje gde? Ona su u magacinu, zapremljenom magacinu, i ona su van prometa do dobijanja rezultata analize. I koji je rok upotrebe jednog jajeta? Pa obično bude do mesec dana. Do mesec dana. Ako govorimo o konzumnim jajima, do mesec dana. Ali ako stoji u nekim rashladnim onim vitrinama? Broj 1 za ispravnost jaja kao namirnice, neophodno je da se vodi računa o skladištenju jaja, što znači odgovarajuća temperatura. Svaki proizvođač propiše na svojoj deklaraciji uslove čuvanja proizvoda. To isto važi i za jaja. Znači, uslovi čuvanja proizvoda podrazumevaju na kojoj ćete temperaturi čuvati jaja i rok trajanja takve hrane, odnosno namirnice. Svaka kutija jaja koja uđe mora da ima deklaraciju kad govorimo o uvoznim jajima. Isto važi i za naša jaja iz kontrolisanih, odobrenih i registrovanih. Jer ne mogu da završe one na ta neka nekontrolisane jaja na pijacama, pa da to tamo ljudi kupuju, pa tako povećaju rizik od neke bolesti, posebno od salmonele. Kad govorimo o uvoznim jajima, vi dok ne dobijete rezultate analize, ne može da izađe iz magacina u promet. To je pod strogim nadzorom. Znači, to je sigurno to. Inspekcije, to je sigurno. Dakle, kada uđemo u prodavnicu i vidimo da se jaja prodaju, da jaja stoje u onim rafovima, raskladnim nekim uređajima, ne treba da brinemo. Samo treba da pogledamo datum do kada traje. Rok trajanja, jeste. Dobro. Pod uslovom da su temperature raskladne, odnosno vitrine, u funkciji i da temperature budu te koje su propisane. A to i proverava veterinarska inspekcija u svojim kontrolama. Dobro, a kako kontrolišemo, to je kada pričamo o uvozu, ali kako kontrolišemo jaja koja su naše domaće proizvodnje? Znate da svi volimo da idemo baš kod našeg seljaka na našoj pijaci i da tamo kupujemo ta jaja, kupovala je moja baka, pa kupuje moja mama, pa kupujem danas ja. Ja znam da su to najbolja domaća jaja. Znate kako? Da li da budem sigurna u to da su ona i ispravna? Ta kupovina kod svog prodavca na pijaci, poznanika, preko bake, mame i tako dalje, u principu uvek nosi rizik. To su takozvane male količine jaja iz individualnih domaćinstava, gazdinstava. Vrlo često ta jaja, vi ne znate odakle su kupljena, da tako kažem, jer obično nije jedna gazdarica, jedna domaćica vlasnica tih jaja. Moguće da se iz sela pokupe jaja i donesu na pijacu. Ne znamo ništa o njihovom datumu proizvodnje, kao i u roku upotrebe. Prema tome, sve što se kupuje, a jeste hrana i nije deklarisano i obeleženo, snosite sopstveni rizik.
po zdravlje. Međutim, čini se da postoje dve vrste tih jaja kada je pijac u pitanju. Jedna su ona savršeno oprana, lepa, deluju da je svako jaje isto kao i ono prethodno i po veličini, i po obliku, i po sjaju, dakle sad su čista. Druga su ona, sada treba izabrati reči da bi se opisalo kako to na televiziji, kako one izgledaju. Druga su ona prljava jaja, dakle proizvođač sam uzima šta, izmet od živine, maže to, da li namerno ili slučajno, ta jaja, sa ciljem da pošalje nama kao kupcima poruku, ovo su domaća jaja, upravo uzeta, pardon, iz pravog gnezda i to su sigurno ona koja su zdrava, koja su prirodna, a ova su nekako deluju onako plastično, industrijski, nekako ne deluju zdravo. Pa kao kad imate crvljivu jabuku i onu lepu crvenu pravilnog oblika. Veštačka. Pa kažu da je veštačka. Šta će pre privući kupca? Ako idemo sa tom idejom da je nešto što je domaće, zdravo, i to domaće mora da bi bilo zdravo da pokaže određene parametre bezbednosti i kvaliteta. Kada vi vidite jaje koje je isprljano i ono vam je ponuđeno na tezgi, to je prljava hrana, to je hrana koja nije očišćena. Ali prvo se to jaje kupuje. Prvo se kupuje ta onda prljava hrana, ste primetili? Nažalost, da vam kažem, onda domaćice pribegavaju drugoj grešci, a to je, dođemo kući, operemo to jaje, ljuska je porozna, sve što se nalazi u prljavom oko jajeta vrlo lako može da prodre u sadržinu unutrašnjosti jajeta i tu je mogućnost infekcije vrlo velika. A šta da radi? Pa mora da se opere. Apelujemo, kako da ne opere? Apelujemo da se takva jaje izbjegavaju, ne kupuju. Apelujemo. Mi smo prisutni. Zašto apelujete? Dakle, šta može da vam se desi? Može da se desi trovanje. Može da se desi trovanje hranom vrlo lako, pogotovo ako u tom momentu niste uključili još jedan aspekt bezbednosti, a to je termička obrada jaja. Ako se ta jaja koriste za neke kolače, torte, kremove, majoneze, koji ne podrazumevaju termičku obradu jaja, vrlo je veliki rizik da se dogodi bolest. Znate kako, ajde, ponovo se ja vraćam na pijacu. Dakle, svako od nas će zaista i sigurna sam da ćete se složiti sa mnom, radije da kupi jaje na pijaci nego da ga kupi u nekom supermarketu. Radije će da ode i da kupi pet jaja i dođe kući i kada to jaje vi razbijete to žumance žute boje, da se razumemo, prave žute boje. Dakle, ono na oko izgleda lepše. Ali sigurna sam da ima i onih koji su pošteni i onih koji to nisu, ali kako mi da budemo prosto sigurni kod koga kupujemo? Dakle, kako inspekcija uopšte kontroliše ispravnost robe na tezgama? Mogli bismo tako da pričamo i o siru i o kajmaku i tako dalje. Dakle, potpuno je identična je tema. Šta se radi sa domaćim jajima? Jeste. Znate kako, primetili ste na beogradskim pijacama, ali to je i u Srbiji, postoje određena mesta prodaje hrane životinskog porekla. To su takozvane hale. I tu se uglavnom prodaju sirevi i jaja. Imate nešto od proizvoda od mesa. U principu naš nadzor i kontrola jeste skoncentrisana prvo u osnovi na te objekte. Šta tamo prvo gledate? Šta uzimate tamo prvo? Poreklo, da vam kažem. Obično se proverava dokumentacija. Ko je taj ko prodaje? Da li je on registrovani proizvođač? On mora biti registrovani proizvođač jer samo tako je pod nadzorom naše službe. I terenske službe veterinarske u smislu proveravanja određenih bolesti koje su... Dobro, ali ako je registrovan, to ne znači da mu je hrana mikrobiološki ispravna? Ne, naravno. On kao registrovani proizvođač je odgovoran za bezbednost proizvoda koji plasira na tržište. Znači, u ovom novom zakonu o bezbednosti hrane imate odgovornost subjekta, dakle onog ko plasira hranu, proizvodi i plasira hranu na tržište. Gde se pojavljuje sada salmonela? Mislite gde se sve može pojaviti? Gde se sve može pojaviti? Mi moramo da budemo svesni da su mikroorganizmi svuda oko nas. Oni čekaju samo povoljan trenutak, povoljnu sredinu. To znači dobru hranu i dobru temperaturu da bi mogli da... Koja je to dobra temperatura za salmonelu? Znači da to su obično temperature preko temperatura frižidera, preko 4 stepena Celzijusa. I da li mi, ako ne daj Bože, kupimo neko jaje koje je neispravno, da li ćemo ga termičkom obradom, da li ćemo izbeći svaku mogućnost? Malo pre ste pričali ako se jaja koriste, ne znam, za majoneze i tako dalje. Ali ako termički obradimo jaje, da li možemo da budemo sigurni da jedemo ispravno jaje?
Mislim da ćemo ubiti sve te mikroorganizme. Da, salmonela je termolabilna, što znači na temperaturi od 65 njena toksičnost prestaje. Što znači, jeste temperatura, praktično moment kada mi sprečavamo... Čak i ako se prži jaje, mislite? Čak i ako se prži jaje, znači sve varijante termičke obrade gde se temperature kreću iznad 65. Dobro, a šta ako neko voli baš onako veoma rovito jaje, pa ga onda malo drži samo na vatru? A neka prestane da voli. Stavlja rizik. Stavlja rizik, jeste. Evo ga, pridružio nam se i Dragiša Jović, on je vlasnik kompanije Microsunion. Dobro jutro, dobrodošli. Pričamo ovde o salmoneli i o tome ko kakve jaja prodaje. Da li može da nam se dogodi ovaj hrvatski scenario sa ovim, oni sumnjuju na ta jaja sa farme u Poljskoj. Kako vi proizvodite? Imate 180.000 kokošaka kod vas na farmi. Šta vam je jedino važno? Pa, najvažnija je bezbednost. Mi imamo... Mislim da bi vaša emisija bila suviše kratka da vam ispričam kakve sve mere bezbednosti. Dobro, kakve? Recite nam po tezama. Pa recimo, jaje koje mi proizvedemo do trenutka pakovanja ne dodirne ljudska ruka. Znači sve je automatizovano. Takođe imamo hladan lanac. Znači jaje tokom pakovanja, transporta, skladištenja, ali nije izloženo temperaturi većoj od koje je gospođa rekla i to se nastavlja dalje u hipermarketima. Imamo internu laboratoriju u kojoj kontrolišemo nedeljno, čak i češće, kvalitet jaja, a takođe odgovaramo i to jest preko instituta u Požarevcu imamo 15-dnevne kontrole. Znači, takođe... Jel vas na to obavezuje i zakon? Pa, najviše nas obavezuje naša briga. A na što vas obavezuje zakon? Zakon nas obavezuje da 15-dnevno analiziramo jaja u institutu. Takođe, kako to radite? Tako što odnesete jedno jaje ili 10 jaja ili vam pošalju nekoga? Dođu ljudi iz instituta i uzorkuju jaja na farmi. Takođe se analizira i feces. Isto, kako zove, smo u obavezi da analiziramo. Takođe imamo eksterne audite od naših kupaca, znači koji šalju strane kontrolne kuće da kontrolišu našu proizvodnju. I jer bilo neki problema do sada, kako su se pokazale sve te inspekcije? Pohvalim da smo zadnji audit od strane kompanije Deleuze koje je vršio Q kvalitet iz Austrije prošli sa 96% uspešnosti. Šta je onih 4%? Pa onih 4% je zaštita od terorizma. I ne mogu se setim još čega, nešto što kod nas... Ali objasnite nam, malo pre Srđan pitao zbog čega i to često vidimo, dakle, ta prljava jaja, ajde tako da ih nazovemo, dakle, jaje koje kupujete na pijaci, koje je izmazano, ja sam do ovog jutra mislila da je to neka vrsta zemlje. Da su to domaća jaje. Još jeste zemlja, da. Pa to je jedan trik. To je jedan trik. Jel vi vaše jaje perete? Ne, jaje se ne peru. Kako se ne peru? Kod nas ne, na zapadu da. A zašto ne perete? Pa znači i vaša jaja su od tog? Nisu, znači pošto mi imamo mašinu za klasiranje, gde dolaze jaja koja se lampiraju i gde se odvajaju prljava i naprsla jaja. Šta znači lampirate? To znači da se od ozdo u njih uperi svetlost, tako da se vidi svaka i najmanja pukotina na jajima. Čekajte, vi hoćete da kažete da recimo jaje prirodno ne može da bude tako prljavo? Mislim... Jaje se desi da se umaže od fecisa, da ga kokoška jednostavno umaže. I vi tako jaje bacate? Da. Da? Pa nije vam lakše da ih operete? Pa ne, to je zabranjeno. Što, ko zabrani? Pa ne mogu, jaja ne smiju da se peru. Zašto? Pa zato što bi se skinula sa njih i neke druge stvari. Jednostavno nije dozvoljeno zakonom da se jaja peru kod nas. A i kaže načelnica da upravo ako se jaje pere, da može eventualno salmonela da prodre jer je porozno jaje. Skida se upravo zato to, ja se kažem, pokušavam da se ne rasplinjavam, inače bi o tome, o poslu koji se bavim 20 godina, mogu da pričam od jutra. Dobro, ali vi hoćete da kažete da onda ni mi ne treba kod kuće, ako kupimo slučajno prljavo jaje, da bolje da ga bacimo nego da ga peremo? Ja mislim da to nije u toj meri opasno, ali bi moglo da bude uzrok. Pa zašto nije u toj meri opasno? Pa zato što osim analize jajeta,
u toku godine, u toku mesec dana morate najmanje jednom da analizirate i feces. Tako da kod nas je jako teško da potrošač dođe u kontakt sa salmonelom. Kojih se to još drugih bolesti vi plašite? Imate 180.000 živih bića zatvorenih u jednom malom prostoru koji su u funkciji proizvodnje. Salmonela nije jedini problem koji može da zadesi jednu farmu. Viđali smo snimke na televiziji da ti snimci mogu da budu katastrofalni. Dakle, ako dođe do nekakve zaraze, tu ode celo leglo ide. Čega se još vi to plašite? Odnosno, a šta može sa druge strane da bude opasno i po nas kao korisnike? Pa mi se plašimo svega, međutim, zato preduzimamo u kontinuitetu 365 dana godišnje mere koje, eto, mogu da se pohvalim da je možda tu jedan od retkih privrednih aktivnosti gde smo ispred sveta. Obišli smo dosta farmi u regionu i u Evropi i odgovorno tvrdim da ni najmanje ne zaostajemo, govorimo o najvećim proizvođačima, da ni najmanje ne zaostajemo za nekim svetskim proizvođačima. Čime vi hranite kokoške? Koncentratom. Znači, koji sami... I vaše jaje, onako, ono žumance, lepo, žuto, ko sunce. Pa to najbolje znaju naši potrošači. Dobro, evo, ja nisam potrošač vaš, ajde mi recite kako vam je žumance. Pa boja jaja je, onako, žučkasto-naranđasto. Žučkasto-naranđasto. Ali, kako zove, to nije najbitnije. Najbitnije je da, recimo, objasnimo potrošačima šta je koncentrat. Znači, koncentrat... To nam odmah zvuči nešto što ne valja. To vam zvuči kao da ima nuklearna bomba, hemija, radijacije. Evo ovako, koncentrat je optimalizovan obrok za koku nosilju. Kao kad bi vi sad se hranili, recimo, onako uobičajno, pa jedete šta vam se jede. I onda dođe fitness trener i kaže, ne, sad nećeš jesti tako, ješćeš to i to, a uli u ovim odnosima. Dakle, koka nosilja je na treningu? Na treningu, a osnovni sastojak koncentrata je kukuruz. Običan kukuruz. A zašto se zove koncentrat? Pa zato što je koncentrovani obrok, optimalizovan u odnosu. Kaže, koka u dvorištu kljucala kamenčiće, a mi zato u koncentrat stavljamo 7% krede, a od toga 2% grita, baš tih kamenčića koje je kokoška kljucala. Dobro, što je neophodno za sam proces varenja kod ptica, a vi mislite i za ljusku? Za ljusku, fosfor, kalcijum i tako dalje. Dobro, šta vi kažete, slušate vidim s velikom pažnjom šta govori naš gost, hvali se kao i svaki privatnik, vi biste rekli, ili su oni svi pod vašom budnom kontrolom i pod vašim budnim okom? I oni i svi ostali. Ja prvo moram da kažem da imamo izuzetnu saradnju sa svim našim proizvođačima konzumnih jaja. To su ljudi koji su shvatili rizik i opasnost ovakve vrste proizvodnje. Naše inspekcije, u zavisnosti od toga gde se proizvođač nalazi, imamo raspored naših inspekcija, ovo je Braničevski okrug, stalni je nadzor i našeg instituta veterinarskog, što je gospodin i rekao, i naše inspekcije. Osim toga, ja bih dodala da je gospodin u obavezi da i tu hranu, koncentrat, daje na analizu, preskoče da kaže, ali znam da to radi, tako da mi u stvari zajedno sa proizvođačem... Normalno, ne možemo... Da, da. Zajedno sa proizvođačima mi smo tu da ceo sistem, proces proizvodnje držimo pod kontrolom. Dobro, da li su onda sva jaja prosto uniformna i po pitanju izgleda, samokvaliteta, pa i izgleda žumanceta? Zašto neka jaja kod nekih proizvođača imaju onako, kako smo to rekli, žuto su kao sunce? Ili kako god? Lepa na oko, a neka su potpuno onako bleda, onako vi kad vidite to žumance. Jeste, ali ima i ova žuto-naranđasta, kako zavisi... Da li je to razlika između oplođenog i neoplođenog jajeta? Ne. Nije? Ne. Da vam kažem, upravo gospodin pomenuo jednu kariku u proizvodnji jaja, to je ta hrana. Vi možete dodavati i dozvoljeno je pigmente u proizvodnju hrane i ti pigmenti, ja mislim da su karotini... Zove se karofil. Karo, jeste. Oni vam daju tu obojenost od jedne bledo žute do neke intenzivno naranđaste boje. Znači, kokoške nam jedu šargarepu da bi dobila, ali tako? Pa recimo. Dobro. Recimo, da.
Tako da u principu ovaj, to može da bude razlika između pojedinih farmi, da razlikujete jaja ove farme, one farme, po boji jednostavno. Zavisi naravno i od toga koja vrsta kokošaka je u pitanju, šta je farma uselila, kako se gaje, ali u principu hrana je ta koja određuje boju. Isključivo hrana određuje boju žumanceta i to se reguliše, nekad se to regulisalo puta, recimo ako stavimo unutra lucerku, onda je jaje narandžastije, a sad se to reguliše pigmentom. Da li je ta vaša farma, s obzirom da imate više od 180.000 kokošaka, unosan biznis danas u Srbiji? Nažalost, ne. Pa kako je to moguće? Ja sam znala da ćete vi to da kažete, ali zašto ne? Evo ovako, u ovoj zemlji postoje, kako zove, u državi našoj postoje subvencije za pčele, a za koke nosilje ne postoje. I mi se ne žalimo. Vidim. Potrošačka cena jaja, živinarstvo, to jest konzumna jaja, isto tako i brojlersko mesto, je jedna od prvih privrednih grana gde je većina proizvodnje privatizovana odavno. I kod nas samo zavisi cena jaja od ponude i tražnje. Dobro, ali vi to pitate nekog od nadležnih odgovornih? Za čega? Pa što, zašto pa lete jedne i druge, pčele i ove vaše koke mogu isto da lete, ali imaju krila. Pokušavali smo više puta, ali nismo uspeli nikako. Jedina subvencija koja postoji u živinarstvu, to je za roditeljska jata. To je, da kažem, neka dalja priča, ali u konzumu ne postoji nikakva subvencija. Mi se, naše kolege... Da li ste vi shvatili zašto ne postoji subvencija? Molim? Da li ste vi shvatili zašto ne postoji subvencija? Pa nisam. Kad pričam evo sa kolegom iz Hrvatske, recimo, koji, ili iz Bugarske, i on pričamo o klasir mašini. I kakvu mašinu da nabavimo, i ovo i ono, i on razmišlja da li da kupi ovakvu ili onakvu, a on ima subvenciju 30 do 50% od države, od Evropske unije, a kod nas je to nula. Znači, mi dignemo kredit i onda otplaćujemo kredit i razmišljamo kako će biti cena sirovina ove godine i da li ćemo poslovati sa plusom ili sa minusom. Gina, želimo da čujemo, da, želimo samo na samom kraju da čujemo to od vas, da vi ne samo proizvođače jaja, nego i sve ostale držite pod potpunom kontrolom i da ne možemo da kupimo ništa što može da naudi našem zdravlju. Što se tiče veterinarske inspekcije, Republičke veterinarske inspekcije, mi imamo stalne nadzore u okviru planskih nadzora i kontrola i takođe i vanredne nadzore. Uvek imate neku prijavu stranke, nekome se nešto dogodilo, u obavezi smo odmah, znači istog trenutka se izlazi na teren i proverava. Svi registrovani, odobreni objekti koji imaju naš veterinarski kontrolni broj su pod stalnim nadzorom i kontrolom veterinarske inspekcije. Postoje i maloprodajni objekti koje mi kontrolišemo i veleprodajne objekte. A one iz GPK-a što prodaju ispred pijaca? To je takozvana nedozvoljena trgovina. Sada ovim zakonom o inspekcijskom nadzoru uključene su sve službe inspekcijske i u obavezi... Kolike su kazne kada uhvatite nekog da kazne su zakonom određene, različite su, da li ste u APR-u registrovani kao STR ili ste privredni, kreću se recimo od 50 do 500.000 dinara negdje do milijuna. Da. Hvala mnogo na gostovanju i hvala tome što ste došli. Dakle, pre nego što pređemo na našu sledeću temu, dve nedelje pre predsjedničkih izbora u Sjedinjenim američkim državama, demokratska kandidatkinja Hillary Clinton dodatno je povećala svoju prednost i s tim u vezi ona putuje po zemlji u pokušaju da tu prednost i učvrsti. I sad imate nekoliko anketa, ali prema anketi televizijske mreže ABC, Clintonova, koja teži da postane prva predsjednica u istoriji Amerike, dobila bi 50% glasova, dok bi Trump, biznismen iz Njujorka, osvojio 38%. Prema nekoj drugoj anketi, demokratska kandidatkinja ima prednost od oko 6% u odnosu na Trumpa, osvojila bi 47,7%, a njen rival 41,9%. Za to vreme Kinezi se bave potpuno ekonomskim temama, kao da žele da poruče, evo ovo što mi radimo nema veze s politikom, nego sa rekordima, pa su napravili najveće pokretne stepenice na svetu, dugačke su 688 metara.